Zdravo ljudi, danas igramo s Evo Park Craft. Trenutno sam na Creative modu, sa mnom i moj prijatelj NeoGamer XD. Boz. I danas će da pravimo nešto po ovom spisku. Šta ćemo prvo? Ćemo prvo kuću, sobu, da sadimo drveće, sobu ne može dok ne završimo kuću. Da. Bazen, dvorište. Pa idemo prvo kuću, pošto on je ipak najveći, on ipak treba da bude prvo gotovo pre nego sve ostalo. Znači mi će pravimo od ovih materijala, vidiš, ti, to i to ovako za početak. Vidi. Da, znači ćemo s ove strane. Može. Prvo, ja kad se teleportujem, i otprilike se odavde, znači bilo bi poželjno da se ovdje ovako napravi. Može. Može. Da, znači ti samo prati ovako mene šta ja radim i tako. Ajde, ti. Dobro. Može? Može. Dobro. Ajde, ti. Desno, ja ću lijevo. Dobro. Da. Okej, znači koliko će nam bude velika ova kuća? Neće nešto mnogo velika da bude. Pa mislim, ja bih želao da bude onako malo velika, pošto znaš. Nemoj i to, da imamo kako bi. Da. Čekaj, ovdje. Tako. Dobro, nije loš početak. Čekaj da postavimo ovdje, koji ćemo vrata zapravo izabrati? Vrata, sad ću da vidim. Ova metalna. Pa ja mislim da bi najbolje bila metalna. Da, lepše bi se uklapalo. Da, lepše bi se uklapalo, jer drvena iskreno nije nešto najbolja. Da. Onda za ispod, šta ćemo da koristimo ovo ovako? Može. Ili ćemo da uzmemo ovako? Ajde, nećemo baš da odlučimo do sada, nego ono što smo da ti pokažemo na moju ideju, gledaj ovo. Vidi ovo, i sad ćemo ovdje deo, postavim ovo, tako, nisto treba da radiš, i bum. A, kako se čini? Odlično. Ili, čekaj, možda radimo ovako ovdje. Ovo može da ostane. Ekstra. Super. I onda posle, možda uzmemo za to da bude zelena. Ovo je super. Lepo se poklapa. Da. Ovo je super. Beautiful. This is beautiful, yeah. Dim kako bi samo ispalo ovako. Šta kažeš, dođi samo ovo, prvo vidiš. Kako? Vidi ovo. Kako bi ispalo ako bismo ovdje ovako radili. I ono posle ovako. Kako ispada? Dobro, pola, ekstra, super. Ali ćemo sad radimo da bude ovako obično zemljište, pa ćemo kasnije vidimo kako šta ispada. Da vidimo kako izgleda ovako. Pa dobro. Ekstra. Baš lepo ispalo. Baš lepo, da, baš lepo ispalo. Nego ono što bismo... Sad će se okrenemo malo. Dođi sad da vidiš ovdje šta ja ovako radim. Znači, ajde isto da radimo ovo sa stepenicama. Ostavimo ovdje. I nastavimo sad dalje da radimo malo. Znači, ti samo mene bano ovako pratiš kako radim. Da bude ovako staklo. I te stepenice nećemo baš tamo da radimo, samo ćemo da ne pretjerujemo baš mnogo. Da. Da, tako. Dobro, super. Okej. Znači, uglavnom samo prati mene ovako što radim, pa... Aleksa? Kaži. Koji tvoj prvi server bio kad si pravio? Kad si igrao? Kad sam počeo da igram? Kad si počeo da igraš, da. Ja pravio. Moj prvi server, baš prvi, kad sam... Pa mislim, bukvalno prvi... Ko zna prvi server? Bukvalno prvi server je bio Stormcraft. Jer tu sam igrao sa jednim mojim drugom. On je moj drug iz škole. Bili smo u isto odeljenje. Dobro.
Pa smo počeli da igramo, kao onako radi zabave, onako da vidimo šta se radi. I posle bilo ekstra, igrali smo tu. A on ti je pomogao da, on ti pomagao pošto kod tog servera. Okej, sada kad smo došli u ovaj deo, vidim kako si ti uradio kod sebe. Okej, super, dobro si uradio. Samo da ti ovdje postavim. Okej, super, super. Željko, kako si došao ti na ideju da počneš da snimaš za YouTube? I ko ti je bio uzor? Da vidiš, ja sam imao prijatelj koji je napravio svoj YouTube kanal. I onda posle, kad je imao je sve ono Fraps i Sony Vegas i sve to, i on je počeo da snima. I ja svaki put ovako gledam njega, ja sam samo želao da imam svoj YouTube kanal. I ja sam njega pitao kao jel možda mi napraviš YouTube kanal, nadam se da neće da ti bude nešto mnogo teško. On mi je pripomogao, napravio mi sve programe koje su mi bile potrebni. I onda posle imali smo neke probleme pa sam morao da kupim drugi kompjuter da bi mogao da snimam. I onda posle kad sam konačno mogao da snimam, i znaš, ja nisam znao čemu ću prvo da snimam. I on meni dao neki kao savjeti, kao trebaš da radiš ovo za početak. I tako on mi je bio onako, malo mi pričao kako da započnem svoj početak YouTube kanala. Znaš. I ja sam sad trebao kao da ti snimam skoro svaki dan, kao što meni kaže, ali ja sam planirao da i objavim kao neki video kako napraviti svoj TV koji radi. A u kojoj verziji? Molim, to ti je 1.8.8 verzija. Da. I onda posle, znaš, kako napraviš svoj TV i sve to. Ali to mnogo dugo treba i ja sam samo to želeo da objavim taj video. I nisam mogao, jer to dugo, kao prvo da se napravi televizor treba puno vremena. I onda posle trebam da ti napravim tutorial kako da napraviš i sve to. I ja jednostavno nisam mogao i ti si mi rekao kao ajde da igramo danas server, ja sam rekao može, što da ne. Nabavili smo naš plot i onda posle kad smo trebali da pravimo neku kuću ja sam dobio ideju ajde da snimim ovo pa da bude neki kao serijal između mene i tebe. I eto gdje smo sad počeli. Dođi ovdje. Sad daj kao primjer da pravimo put da ide do ovdje. Ćemo da imamo kao... Znaš šta da imamo kao... možemo ovo kao, vidiš? Da bude ovako. Ili znaš još čekaj, možeš... Sad ću ti kažem, samo da nađem... Da vidim gdje... Može. Od ovoga kao, znaš? To stari onaj put. Da, ali meni se nekako ne sviđa zato što moja kuća ne želim da bude baš mnogo stara, razumeš? Sviđa mi se tvoja ideja što si tada uradiš, ali... Njima što bismo još mogli da uradimo ono. Vidimo ovo kako bi bilo. Šta kažeš novo? To je, može, super. Ili čekaj, ja mislim da bi nekako bilo najbolje da bude ispod, po meni bar. Znači iskopi sam ovdje, iskopi s ove strane. Tu rupicu i postavi ovo. Da, izgleda super. Još bolje izgleda. Će da nam bude onda putevi tako. I onda posle kad treba se skrenuti će da ide ovako. Da. Da. Ok, može, super, sviđa mi se. To za sada. Znači to neka bude plike tako taj putić mali. Ok, hajde sada, znači kad uđemo odmah unutra, kako ćemo da imamo dugme. Ili ćemo ovako, gledaj ovo. Gledaj ovo. Ili da postavimo ovo ispod ovdje. I taman je to bijelo pa se poklapa sa ovim, što kažeš? Potpisne ploče, može. A? Može. Može, a? Dobro. I ćemo s ove strane isto? Pa moglo bi isto, da.
Pup. Bum bum. Šta kažeš? Može, odlično. Da. I tu možda stavimo neke stvari koje želimo, na primjer knjige ili tako nešto, ako čitamo uopšte knjige. Kad već pričamo o knjigama, ne? Ajde ovdje postavimo kao knjige neke. Da, kao, da, može. Mislim, nije to kao da ćemo ikada čitamo, ajde budemo realni. Jer mislim, ko će čitati? Dobro, ima neki koji čita, ali mi smo slabo to mi u školu radimo. Hoće kažeš da ništa ne učimo. Da, posebno ti. Ej, ja sam dobio... ništa. Koja ti to ocena, brate, ništa. Sigurno nova. A? Čekaj. Ovo smo preterali s knjigama. Možda bi mogu još jedan red ovako, tako, knjige staviš. Samo ovako staviš. Tako i ništa. Može. Okej, može. Znači, sa druge strane neće da radimo ovako, bit će drugačije, razumeš, pošto treba da nam bude sve različito. Ili da, tako, i da tu sobu... Ili možda bacimo malo sakcije sa nekim cvećima. Može, da. Bum. Kaktus može. Tako. Eto. Desi, tu se gleda, može isto kao ovu prostoriju da deli jedan zid, kao na primer. Da, može. Da, može kao napravimo kao da bude hodnik, na primer. Pa to, da bude kao hodnik. Da bude kao hodnik. Je što mnogo preterano, veliki. Da, znači... Ali su više zgust hodnik. Možda malo, čekaj, možda ipak da se otrasimo od ovih cvijeća. Pošto ipak je malo zgusnuto. Naprimjer da bude ovako. Ovim putem ovdje. I postavimo ovdje. Tako, pa može, super je. I naprimjer ovdje je ulaz. Super, može. Sviđa mi se. Ćeš da napravimo kao taj... sviđa mi se, super ideja. I mi ćemo da nastavimo dalje u sljedećoj epizodi. Ćao! Vidimo se.